Evo ga napad. Kao da je ovo dugo tražio u prethodnim poenima Kecmanović. Konačno je osetio priliku da pusti ruku i pogodio ovaj forehand. Lepo. Prethodnom poenu. Ovo je njegova treća dupla. Ali sada se taj rizik isplatio. Prvi servis je bio izvanredan, napravio i prednost u poenu zahvaljujući njemu. Potom jedan precizan napad i završnica poena na mreži. To je Novak. Bio je to izuzetan napad, ali ovaj volej je za špice. Izjednačenje. Deuce. Sve je stigao Novak u ovom prethodnom poenu, ali ovaj poslednji udarac nije uspeo. Forehand paralela koja je bila dovoljno snažna. Ništa 15. Love 15. Prošla je paralela, a prošao je i drop shot. Ne može da veruje Laslo. Kačila je ta loptica liniju.